Dobrodošli. Sećate se, pre jedno 15 dana smo ovdje pričali o učeničkim kompanijama i o okružnom takmičenju koje je održano u Nišu. E pa sada pričamo o onim školama i onim učeničkim kompanijama iz srednjih škola iz Niša i okoline koje su se plasirale na republičko takmičenje. Dve kompanije iz srednje škole iz Žitorađe predstavljaće sve nas u Beogradu. O tome između ostalog pričam u nastavku. Tim povodom moja gošća je danas direktorka ove srednje škole, Milica Andrejev. Dobar dan, direktorka. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. I učenica i član jedne od učeničkih kompanija koja se plasirala dalje, Ana Pavlović. Ana, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošlica velika. Hvala. I tebi i đak generacije, tako sam čula. Da, da, budući. Veliko bravo na tome. Jako hvala, je lepo puno kada su deca pametna i kad uče. Direktorka, evo, pa dobar, veliki uspeh. Dve kompanije, da, iz vaše škole od četiri. Koliko ih je učestvovalo na okružnom takmičenju, idu dalje. Pa da, ovako, takmičenje je bilo za celu jugoistočnu Srbiju. Naša škola je imala četiri kompanije i od toga su se plasirale dve na republičkom takmičenju, a od ukupno 20 koje će predstavljati kompanije iz cele Srbije 20. maja u Beogradu. Pa da, veliki uspeh. Koje dve kompanije, sa kojim proizvodima? Ovako, mi smo imali, rekla sam, četiri kompanije. Kompanija Bio Plants je kompanija koja, ja i Jana smo imale kompaniju Eco Machines, ali je prvo plasirana bila iz naše škole Eco Plants, koju je vodila koleginica Bobana Đorđević sa svojim timom. I oni su napravili od organskog otpada kockice i sprej koji pomaže razvoju i rastu biljaka. Ili da? Što mi niste donali to jedan sprej za moje cveće? Možemo, naredni put može, da. Šalim se, dobro, a vaša? A druga kompanija je Eco Machines. Mi smo hteli da ove godine malo promovišemo tu mašinsku struku, gde su učenici mašinske struke od metalnog otpada pravili priveske, pravili su ukrase, čeviluke, Montessori. Razne korisne predmete, Montessori tabu za razvoj motorike i mašte kod dece. Tako imamo baš širok asortiman. Aha, odakle vam ideje uopšte da metalni otpad koristite za tako korisne stvari? Kako ste došli do toga? Pa to je mnogo veliki problem u društvu, zagađenje prirode, jer sve može da se reciklira na neki način, a metal tu ostaje. I onda smo došli na ideju kako da taj metal upotrebimo u bolje svrhe, da napravimo nešto korisno. I moji drugari iz mašinske škole su došli na ideju da to upotrebe kao da naprave nešto što može dalje nešto korisno, nešto korisno. Ali dobro, Ana, ali čekajte sada. To je komplikt, uopšte nije lako posao, ali to treba da se naprave kalupi, ili da, ja sad ajde, nemam pojma kako to sve ide, ali to... Ne topi se, možda ste na to pomislili, da mi pretopljavaju to. Dobro, nego? Nego, na primjer, od starih eksera napravimo čeviluk. Aha, dobro. I od starih onih šajbnica i raznoški što se koriste za šrafovi to, napravimo dekoracije, razne oblike, mislim, moji drugari iz mašinske struke. Aha, dobro. Provedu tako nekoliko sati prakse u radionici i stvaraju strašne stvari, predobre stvari. Jel da? Dobro, a ti kao budući pravnik, jel tako si mi kazala? Najverovatno. Ti si zadužena bila za zašto? Za biznis plan? Da, za biznis plan i za promociju tih proizvoda. Za marketing. Za marketing, jel da? Aha, dobro. Za predstavljanje tih proizvoda. Veliko bravo. I sada, kako je bilo u Nišu? Jel se sad nešto posebno spremate za Beograd ili kako? Da, u Nišu, ja mislim da je bilo 32 učeničke kompanije. Da, pa spremamo se. Sad je malo obimnije. Treba još dosta toga detalja da se doradi. Ali bih ovom prilikom pomenula ostale dve kompanije. Ajde, upravo pravu se ferije. Da, svi smo mi radili timski. Svi smo mi radili dosta. Sad, ko je prošao, morao je neko da prođe, neko da ne prođe. Ashen Glow je jedna od kompanija koja je pravila proizvode od pepela. Oni su od pepela pravili sprej protiv buva za pse. Pravili su pastu za čišćenje šporeta, odnosno prljavih površina, i pravili su šampon za kosu. Oni su bili jedni od favorita. To i to je fantastično sve. Moji favoriti. Da, aha, jeste probali te šampone? Ja nisam šampon, ja sam probala pastu za čišćenje. A pastu i?
Čisti? Po čisti, da. Donosimo. Donosimo promo proizvode. Treća kompanija je bila, četvrta kompanija je bila humanitarna, virtualni ormarić. Oni su se bavili, napravili su virtualni sajt gde su spajali ljude koji doniraju odeću i ljude kojima je odeća potrebna, kao i davali su savete kako da se od stare garderobe napravi nova garderoba. Odnosno da se nešto doda, ušije, prišije i da se... Da, sklapanje kombinacije za svaku priliku. Pa sve su vam jako dobre ideje. Pa jesu. Stvarno, jer to učenici dolaze na te ideje ili vi pomažete ili kako? Učenici dođu na ideju, ali mi pomažemo. Da, profesori pomogu da se to razvije. Da se razvije ta ideja, jel da? Jako su vam dobre, stvarno, ideje i veliko bravo, jako sam ponosna na sve vas. Koliko su važne te učeničke kompanije i to neko znanje koje đaci dobijaju, to je neko znanje koje nije, ne može u školi se nauči, ili da? Može samo ovako, na ovaj način. To je iskreno, pre svega, predobro iskustvo, veoma značajno, jer se mi nečemu posvetimo, nešto nam je bitno, razvijamo maštu pre svega, stalno nam dolazi neki ideje kako da ovo bude bolje, šta još možemo da dodamo. Tako da je stvarno onako baš lepo iskustvo, idemo svuda. Dobro, ali nekako vas uči i preduzetništvo. Da. Jel da? Šta je sve važno? Svakakve ideje nam padaju na pamet. Kako da to razvijemo, kako da bude bolje, kako da ga promovišemo. Da. Mislim, to oni uče na časovima, ekonomisti posebno, a ovde nekako svo znanje koje steknu da pretoče u proizvod. Znači, treba da se ima ideja koja može da bude inovativan proizvod ili usluga i onda oni tu razrađuju i kako od ideje do realizacije, kako promovišu to, traže sponzore. Mora da bude održivo, ali tako, to je proizvod bukvalno koji... Formiranje cene, bukvalno sve rade, kao sprava kompanija, samo što nije registrovana. Dobro, i to će doći. Da, ove godine su učestvovali učenici ekonomske struke i mašinske struke, a imamo još jedan smer, to su poljoprivredni tehničari, oni će naredne godine biti spremni da i oni... Aha, njih ćete u vatru naredne godine da bacite. Dobro, ili se sad pripremate posebno za Beograd, ili ćete nešto novo da uvedete, ili ćete samo onako da utvrdite to što ste radili u Nišu? Pa planiramo neke nove inovativne stvari, na primjer avion, dopunite me. Biće bicikla koja od kinetičke energije, ako nisam mašinac po struci, od kinetičke energije pravi električnu energiju. Mi ćemo to postaviti ispred škole da prvo mi učenici i nastavnici probamo. Da, to bismo postavljali po parkovima, eventualno ovim IT sektorima, gde ljudi kad nemaju gde da dopune telefon, dođu, sednu na našu biciklu, malo motaju, se fizički razvijaju, a i napune svoj telefon. Nekako je to ideja za Beograd. A druga kompanija, Ekoplanc, oni usavršavaju asortiman svojeg proizvoda. Oni će imati veći broj proizvoda za republičko takmičenje. Koliko je to važan? Šta je najvažnije u tome? Šta je presudilo da vaše dve kompanije čak predstavljaju čitav ovaj deo Srbije, ili tako, u Beogradu? Da li je to prezentacija, način prezentacije, da li je to kvalitet proizvoda? Šta je presudilo? Ali možete nekako da proceni, Ana? Ti si videla sve tamo, ili tako? Da su prepoznali pre svega naš trud, inovativnost, kreativnost, kao i ta prezentacija. Ta prezentacija je veoma bitna. Kako se predstavljamo? Bitno je prvo da predstavimo timski duh, kao što sam rekla, trud, umeće. Možda je naša kompanija prošla zbog toga što smo bili jedni od retkih koji promovišu zanat. Dobro, i to je važno, tako je. Dobro, a je li vas sve pitaju tamo? Je li vas komisija nešto pita? Pa pitaju nas onako da objasnimo naš proizvod, kako smo došli na ideju, kako planiramo da ga unapredimo, gde bismo našli kapital i tako dalje. Ovdje je pravo preduzeće, jel? Pa pravo. Pa i jeste pravo, zapravo to je učin. Dobro, ali treba i da ste isti izgledali, kako ste izgledali. Pa imali smo, svaki tim imao svoje majice. Dobro, i to je važno, jel da? Da, da. Aha. Svi smo imali majice, poneli smo razne proizvode, tako da je prezentacija stvarno bila dobra, mislim. Aha, dobro. Četvoro vas u timu ili više? Više. Bilo je četvoro glavnih za promociju i poveli smo naše drugare koji su najviše radili u tome, pet operativnih radnika, kako ih mi zovemo, koji proizvode te proizvode i
provode dana. Od ovi ste prava kompanija, imate i proizvodnju, i sektor marketinga, i sektor financija. Nekako sve ste pokrili, da? Mi u okviru školi imamo mašinsku radionicu gde učenici provode vreme i prave te proizvode, kao i tamo obavljaju svoju praktičnu nastavu. Imamo aparat za varenje, imamo bukvalno sav materijal koji im je potreban da rade proizvode. U okviru škole imamo takođe i laboratoriju, mislim da je bila fotografija negde malo pre. To je laboratorija za ispitivanje zemljišta koja još uvijek nije akreditovana, ali je učenici koriste za izvođenje vežbi, pa su i naši drugari iz Ashen Glow kompanije i Eco Plants kompanije pravili svoje proizvode u toj laboratoriji. Tako da bukvalno imamo mesto i gde ćemo da proizvodimo i da prodamo. Aha, lepo. Dobro, kada je u Beogradu takmičenje? 20. maja. 20. maja. Dobro, imate još vremena da onako to lepo. Tri odavde ili četiri? Koliko se iz ovog našeg regiona se plasirale? Vaše dve? Naše dve. Ugostiteljsko-turistička škola sa kremom od žira. Dobro. I elektrotehnička škola Mija Stanimirović sa ekobomba ili ekoeksplozija. Aha, dobro, znam i to. Bili su mi ovde i sa ekotim bombama. Čak sam i ja, čini mi se, pravila te ekobombice. Tako da ćemo se svi zajedno družiti. Koliko je takmičarski, toliko znači da deca steknu iskustvo i znanje kroz ove kompanije. Tako je. Upoznaju nove prijatelje. Jako je to sve važno. Dobro, jako mi je drago što ste i danas moji gosti, s obzirom na to da nikad srednja škola i Žitorađe nije bila moj gost, niko iz srednje škole, tako da ću sada sve da vas ugnjavim, da mi ispričate kolika je škola, evo rekli ste tri smera, je li tako direktorka? Da, mi imamo u okviru škole tri smera, imamo 250 učenika, imamo tri obrazovna profila, finansijsko-računovodstveni tehničar, poljoprivredni tehničar i mašinski tehničar motornih vozila. U okviru tih smerova imamo pogodnosti. Mašinski tehničar motornih vozila po završetku školovanja, pored praktične nastave koju obavlja u našim mašinskim radionicama i u autoservisima kod naših partnera, dobija i vozačku dozvolu za B kategoriju. Ako završe četvrtu godinu, jel? Da, da. Omogućili smo im to. Što se tiče poljoprivredne struke, pored ove laboratorije gde će sad na savremen način da uče o poljoprivredi, da više ne bude ova tabu tema da je poljoprivreda samo njiva. More debelo je znanje, da vam kažem, nije samo njiva. Mi stvarno smatramo da će budućnost biti u poljoprivredi i da će hrane sve manje, manje kvalitetne hrane. Trenutno smo u deficitu što se tiče učenika za poljoprivrednu struku, jer to nije trenutno atraktivan smer. Tako da ne samo naša škola, nego sve poljoprivredne škole smatram da imaju problem sa upisom. Ali eto, mi želimo da nešto inovativno uvedemo. Pa dugo smo ovde pričali da je poljoprivreda, ne znam, nekako bila je skrajnuta, ali potpuno ste u pravu. Mi jesmo poljoprivredna zemlja i nekako budućnost jeste u poljoprivredi. Sve možemo sami da proizvedemo, zašto bi nešto uvozili. Ali malo pre ste mi kazali, Ana, izvini, sad ću malo direktorku, ali na tebe ću da pređem posle. Nema problema. Čekamo akreditaciju za laboratoriju. Šta se to znači? Čekamo akreditaciju za laboratoriju. To znači da možemo uslužno da radimo ispitivanje zemljišta. Da ja, recimo, hoću da proizvedem, ne znam, ja da zasadim višnju i ja donesem svoju zemlju kod vas i vi mi kažete da li je ta zemlja pogodna za uzgoj višnje ili nije, je li to? Da, tako je. Znači, aha, dobro, to jeste važno. Što se tiče tog smera, unapređujemo ga i moram da se zahvalim sad Nordeus kompaniji, Centru za promocije nauku i dostignućima mladih, koji su prepoznali našu školu kao školu u kojoj se dosta radi, tako da smo dobili Makers Lab, koji će biti otvoren u oktobru mesecu ove godine. Šta je to? To je kreativno opremljena učionica za razne stvari. Mi ćemo tu učionicu povezati sa pametnim plastenikom koji će biti postavljen ispred naše škole, gde ćemo pratiti iz učionice, bukvalno iz sobe, parametre i ono šta se dešava u plasteniku, da ne moramo da uđemo u njega. Jel, što vam je to fino? Jeste, tako da je to naš kraj. Je li to postoji ili je to sad eksperimentalno ti plastenici? Je li postoje? Pa ja mislim da to negde postoji, ali možda ne na takav način kao što će biti ovaj naš eksperiment. Dobro, to je lepo. Sediš u sobi i onda pratiš šta se dešava. Da li raste, da li treba da se polije ili ne treba, da li mu ima dovoljno vlage, da li ima dovoljno toplote, ili da? Da, sve je tako, sve ste razumeli. Dobro. Učenici poljoprivredne struke dobijaju vozačku dozvolu za traktor, s obzirom da je to u njihovom nastavnom planu i programu, ali posle ako hoće da polažu za B kategoriju, onda oni mogu samo uz malu doplatu da dobiju i tu drugu dozvolu.
Tako da su to pogodnosti koje naša škola nudi. Što se tiče trećeg smera finansijsko-računovodstvenog tehničara, to ću Anu da pitam, ili da? Može. Ajde prvo nju, pa ćete onda vidjeti da mi kažete. Ona četvrta godina, ili da? Ti si taj smer, pretpostavljam, čim ćeš prava da upisuješ dobro. Što si upisala uopšte u školu? Pa privlačilo me iskreno, jer nisam htjela gimnaziju ili neku tako drugu stručnu školu poput medicinske, tehničke i to. I ekonomija onako baš fino izgledala, htjela sam, vidjela sam sebe u tome i odlučila sam se za finansijskog administratora u Žitorađi. Blizu mi je, pošto živim par kilometara odatle, tako da mi je baš bilo zgodno. I škola mi se stvarno dopala. Našala sam se malo čas sa direktorkom. Zbog direktorke sada što je ovdje ti si dopala ili inače ti se stvarno dopala? Inače mi se stvarno sviđa. Našala sam se malo čas s njom, rekla sam, Vukovac sam, odličan uspjeh imam, ali ostavite me da ponavljam jednu godinu jer se meni stvarno ne ide. Jel da? Stvarno mi je... Dobro, šta to znači? Drugari su dobri, profesori su dobri? Drugari su dobri, profesori su dobri. Pre svega je atmosfera topla jer svi se međusobno znamo i svi smo kao jedna velika porodica. Baš onako složni smo, profesori... Jesu strogi profesori? Pa kako ko, ali ne toliko. Dobro, pa mora. Baš kao što sam rekao, topla atmosfera, jer se svi međusobno, već smo se upoznali dugo, idemo tu u školu, znamo se neki iz komšiluka možda. I baš onako trudi se da nam prenesu znanje i to im dobro ide. Pripremaju nas, na primjer, sa završenom srednjom školom, naš smer, možemo da radimo kao knjigovođe, možemo da radimo u banci, imamo veoma dobro znanje iz računovodstva i opšte ekonomije. Tako da je baš onako, ja bih preporučila. Jel da? Aha, dobro, profesorka, ajde, sada vi, direktorka zapravo. Što se tiče ekonomskog smera, oni su dosta aktivni što se takmičenja ostalih tiče, pored preduzetništva. Ana je učestvovala na Upshift radionici i ona može kasnije o tome. Učestvuju na takmičenjima koje organizuje Visokoposlovna škola Leskovac, kao i na Singidunumu. Svuda su osvojili po neko mesto. U Leskovcu su bili prvi, na Singidunumu treći. Ana je na Upshiftu bila četvrta i one su opremile jednu prostoriju u našoj školi od novca koje su dobili. Može Ana da kaže? Anči, šta je Upshift? Pa Upshift je radionica koja se zasniva na tome da mi prepoznamo jedan problem iz okoline i da dođemo na ideju kako da taj problem rešimo. I uz pomoć male novčane pomoći, mislim ne toliko male, od 100.000 dinara koja finansira Evropska unija. Naš problem koji smo mi uočili je bio maloletnički brakovi, pošto ipak živimo malo u ruralnoj sredini i to je zastupljeno. Pokušali smo to da rešimo na neki način i opremili smo, kako ga mi zovemo, savjetovalište u školi. Prostorija je uređena onako baš kao u kući, bukvalno, da bi se deca osjećala opušteno, prijetno. Prijetno, dobro. I svako ko ima neki problem, bilo kakve prirode, može tu da dođe da porazgovara ili sa nama, kao sa drugaricama, sa pedagogom, sa nekim profesorom, sa direktorom. Dobro. Bukvalno ovako možemo da posedimo i da popričamo o tome i da im pomognemo da reše te probleme, da neke, kao što sam rekla, maloletnički brakovi, da probamo da ih odgovorimo od toga. Jer to stvarno nije rešeno. Dobro, to je zanimljivo. Pa je li bio neko da, je li došao neko da... Pa skoro smo otvorili tu... Dobro, a kako ćete da ohrabrite sve te mlade ljude da dođu i da pričaju? Pa kroz prezentacije, jer smo planirali neke prezentacije prvo u našoj školi, u osnovnoj, pa onda da odemo po okružnim školama i da im ispričamo ko smo, zašto smo došli. A i pre svega mislim da je to zato što je smo mi njihove drugarice, svi se međusobno znamo. Mislim da bi imale tu slobodu da dođu i da popričaju. Lakše sa vama nego sa roditeljima ili sa nekim stručnikom, ili da? Da. Aha, dobro, to je, pa dobro, važno je da se prepozna problem koji postoji i da se ponude rešenje za problem. To je nekako lepo, čini mi se, što ih učite. Direktorka, dobro, tri različita skroz smera, ali nekako ste se lepo skockali koliko ja čujem u toj školi. Dualno obrazovanje, je li zaživjelo kod vas? Dualno obrazovanje još uvijek nije zaživjelo, ali smo u pregovorima. U pregovorima smo za dualno obrazovanje. Nema nekih velikih fabrika i nekih većih poslodavaca kod nas, gde bi naši učenici sa našim smerovima mogli da idu na dualno, ali se trudimo da to u narednom periodu i ostvarimo. Aha, pretpostavljam za ovaj mašinski smer, je li tako? Za mašinski smer, da.
neki naši učenici već koji se dobro pokažu na praktičnoj nastavi, posle te prakse ostanu kod ovih majstora i oni mi plate za to što rade, tako da svako od njih nađe sebi prostor. Dobro. Što se poljoprivrednog smera tiče, gde tu praksu obavljate? Imamo ekonomiju u blizini škole na 10 hektara površine. Vaša? Naša. Dobro. Da, naša. Tu imamo sve poljoprivredne kulture zasađene, kukuruz, pšenicu i ove povrtarske kulture. Zasadili smo sad vinovu lozu i različito voće. Imamo ugovore i saradnju sa Labagrom. To su velike plantaže voća u našem okruženju sa mlekarom Lazarom Blace. Tako da vodimo decu gde god, da vidimo da je interesantno da oni to obiđu i da usavrše svoje znanje. Jer nekako važna i praksa za njih, čini mi se. Praksa je dosta važna. Koliko je važna teorija. Svuda mislim da je praksa. Aha, imaju oni praksu, jel? Imaju oni praktičnu nastavu u savremeno opremljenom kabinetu za finansijsko računovodstvenu obuku. Oni to rade, tako da bukvalno su kao u virtualnom preduzeću. Da, kao što smo imali sad ovo preduzeće, Eko Mašins, tako imamo i preduzeće na praksi, samo što se ne bavimo sa tim fizičkim stvarima, već knjigovodstvo, registrovanje od početka do kraja, bukvalno. Sve što ide kroz preduzeće. Što je važno za funkcionisanje jednog preduzeća? Registracija, osnivanje, pronalazak kapitala, ulaganje kapitala, poslovni dokumenti i tako dalje. Dobro. I sada 250 učenika, ili tako? Da. Pretpostavljam, ne samo iz Žitorađa. Ne samo iz Žitorađa, iz okoline, iz okolnih mesta, da. Imamo 250 učenika, toliko je za sada. Nekada smo imali malo više, sada je to manji broj. Nadamo se da će naredne godine biti bolje i da će obavljeni upis biti bolje. Da, imamo i manje dece, sve manje i manje. Tako da je, ali iz cele te okoline deca dolaze kod vas na Jeldana. Da. Dobro. Ono što... Izvolite. Ono što, da ne zaboravim da pozovem vas, vašu ekipu i sve ostale koji nas gledaju, mi organizujemo već 9. godinu za redom Festival nauke bez muke do nauke u našoj školi, tako da imamo oko 200 učesnika sa preko 2000 posetilaca i to stvarno treba vidjeti. Postala je već tradicija. Dobro, što se tamo dešava? Bukvalno od predškolaca do fakulteta kod nas ljudi izlažu i pokažu svoje eksperimente. Predškolska ustanova Prva radost, osnovna škola Toplički heroji sa kojom imamo izuzetnu saradnju iz okolnih sela, Prokupačke osnovne škole, imamo saradnju sa skoro svim niškim fakultetima i šire koji dođu i tu prezentuju, da li svoj fakultet ili nešto naučno što su... Aha, ovo je vaša škola, tako, jako ste lepi. I sad kažete mi, to se sve dešava kod vas u školi. Da, jedne godine je bilo organizovano u prostorijama škole. Sedam godina je bilo organizovano, osam godina je bilo organizovano u Domu kulture, jer nam je škola bila mala. Pa mogu da vam kažem da je prošle godine jedina zamjerka bila što je prostor mali, pa smo ove godine rešili da to bude ipak u sportskoj hali koja se nalaze u blizini škole, jer imamo već dosta prijavljenih ljudi za naš festival. Od prošle godine, a sve u cilju promocije naše škole, smo mi organizovali za učenike osnovnih škola takmičenje koje se zove Moj prvi preduzetnički korak, gde naši nastavnici sa učenicima budu mentori osnovcima i njihovim nastavnicima i pomažu im u realizaciji neke ideje. Nešto po ugledu na naše kompanije. Na vaše učeničke. Da, prošle godine je bio prvi put i prezadovoljni smo, tako da ćemo ove godine ponoviti. E, lepo. Kada vam je to takmičenje? 16. maja je Festival nauke. Festival nauke je 16. Da, i to je u okviru festivala je i takmičenje. Jedan deo festivala je i takmičenje. Pa koliko traje dana? Pa ne, traje samo jedan dan. A samo jedan dan, ali dobro, ima mesta. Traje više sati, znači od 10 do 5 popodne traje. Ima mesta, da. Aha, dobro. Jer traje puno poena da se upiše vaša škola? Sad ne slušaju, može iz Niša neko da dođe, pa niste vi daleko? Može, imali smo... Koliko smo daleko? Nismo? 30 km smo daleko. Da, za koliko ste stigla, evo sada vi ovdje? Za 40 minuta. 40 minuta, dobro. Da, može. Pa prošle godine mislim da je bilo i sa 50 i nešto poena, s 55 poena mislim da je najniže rangirano upisano, ali to isto proizilazi iz onoga što učenici prošle godine na ovom završenom ispitu također nisu ostvarili neki veliki broj poena. Ne, kiksnuli svuda, tako je, svi su upisivali sa manjim brojem poena, tako da, ali dobro, otprilike da imaju neku... Zavisi za koji smer, svaki smer različit broj poena vuče. Aha. Da.
Da, da, nego kažem, u regionu nas slušaju pa koliko. Da, dobrodošli su svi. Kome je interesantna škola, evo što da ne, da ne proba, da stavi i vas na tu listu. Dobro, Ana, još malo si đakova škole? Nažalost. Još malo, pa dobro. Pravni fakultet, se već spremaš? Pa onako, pomalo. Šta kažu drugari, gde će oni? Pa neki planiraju ili da se zaposle ili da odu negdje u inostranstvo, ali najčešće ili mašinski fakultet, elektrotehnički. Mašinci, jel da? Mašinci, da. Dobro. Elektrotehnički, neki drugari iz odeljenja hoće ekonomski, poljoprivrednici. I tako dalje. Sa visokom poljoprivrednom školom imamo dobru saradnju iz Prokuplja, tako da naši učenici idu tamo, kao i sa visokom poslovnom školom Leskovac, tamo idu u ekonomiju. To su neke visoke škole, fakulteti sa kojima mi imamo dugogodišnju saradnju i naši učenici upisuju tamo. Dobro, držimo palčeve, kad beše maja 20. 20. maja, tačno držimo, dobro, ponovi, reći ćete mi kako ste prošli tamo. Koliko sam ja čula ove moje iz Niša, pobednik ide na Siciliju. Sam ja to lepo čula? Da. Aha, dobro, držim palče ovdje da vi odete. Da, hvala puno. Na Siciliju. Hvala vam zaista što ste danas bili moji gosti. Mnogo vam uspeha želim i da se češće vidimo. Može? Može, hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam puno. Milica Andrejev, direktorka Srednje škole Žitorađa i Ana Pavlović, još malo učenica ove škole, moje gošće danas bile, muziku slušamo ponovo, pa se vraćamo.